Sve je počelo ovako. Ja otišao ljudi da kupim nešto slatko, kad oni već primiše gol, da li je moguće? 13. minuta, ajmo bodrimo svi Srbiju, znači pobjeda večeras. 20 minuta kasnije. Ja sam rekao da možemo bre, druže! Pa rekao sam! 1-1, idemo bre! Imam osjećaj ćemo pobedimo. Idemo bre, leto! Lepo se namestio! Dobro, dobro šut je bio. 90. je minut. Gaga Ronaldo, samo da ne prijemo gol, imamo još 4 minuta. I napokon. Kraj bre! Srbija je na svetskom prvenstvu u fudbalu! Idemo, ja sam rekao! Pa rekao sam! Plače Cristiano! Kakav moment na srpski fudbal! Ja sam vam rekao bre, ljudi bre! Teše sada Cristiano Ronaldo, teše ga i igrači Srbije, sve čestitke, veliki fudbaler i veliki selektor! Svaka čast momci, bravo! I baci follow na Instagramu @oraspoloživac.